Na trgu kralja Aleksandra sada stoji javna česma, zahvaljujući Saši Zekiću i njegovoj porodici. Saša je unuk starog niškog molera i boema Avde Zekića. Kako kaže, njegovog dedu poznavale su skoro sve nišlije tog doba, a zahvaljujući ovoj česmi čuće se i za njega, iako već godinama živi i radi u inostranstvu. Ne živim ovdje i onda sam hteo decama da znaju odakle su, da kad budu ovdje došli da, šta znam, da znaju kojim je deda, koji su im preci. Ovo je deveta česma koja je otvorena u okviru projekta 17 česama za 17 vekova hrišćanstva gradske opštine Medijana. Želja nam je da ove česme svedoče o vremenu u kome smo živeli, da budu na korist našim sugrađanima i ljudima koji će živeti na ovom prostorima iza nas. I naravno ove česme će u narednim toplim danima biti bogate vodom, zdravom, pijaćom vodom i to je ono što je zadatak gradske opštine Medijana. Sredinu maja trebalo bi da bude puštena voda i na česmi u Duvaništu, a do početka leta biće završene česme u Beloj Palanci i opštinama Pantelej, Palilula i Niška Banja, najavio je Krstić.